korisne, a i bilo lepo videti te. Hvala mnogo. A sa Novog Beograda takođe nam dolazi Milica Lazić, koja ima ovog jutra naše dve gošće, Lenu i Danicu. Humanitarna fondacija Novi Beograd stalni je gost studija B. Dobar dan. Dobar dan, sada već. Kaži dobar dan. Lena, zdravo. Kaži Željku. Pa, dobro. Ili mašim. Hoćeš da mi mahneš bar. Mahniš. Reci meni, kako se tebi sviđa ovde kod nas? Lepo. Da. Pa dobro, izvukli smo jednu reč. Da. Milice, na koji način, kako i zašto možemo da pomognemo? Humanitarna fondacija Novi Beograd, upravo tako, stalni gost, 64/30/30. Ovaj put, što se tiče male Lene Bogdanović, jel tako? Kaži tako je. Pošaljite, dobri ljudi, 64/30/30, da bih ja mogla da krenem u školu i da prohodam. Kako možemo da pomognemo, Lena? Znate kako, ovde se radi o višednevnom tretmanu u Banji Koviljači, inače godinama tamo idemo, ali je potreban kontinuiran rad da bi prohodala. Došli smo do toga da može da stoji par minuta sama, kreće se uz ovu šetalicu, guralicu, ide od stvari do stvari, ali ta ravnoteža još nije onako kako treba. Možemo možda jedan korak da napravimo, tako da do škole želimo da iskoristimo najbolje što možemo vreme, da je osamostalimo, da krene, da se pusti, a to jedino možemo tamo, zato što jedini vid terapije za nju su vežbe. Kineziterapija, plivanje i razne terapije koje postoje u banji, kao što je blato, podvodne masaže, što se pokazalo za ove 4 godine jako dobro za nju. Znači, ona je prvi korak pustila u banji prošle godine. Stvarno? Da, da. Inače, samo da kažemo da mala Lena boluje od cerebralne paralize i da... To je taksičan oblik, da. Tako je, to je znači taj taksičan oblik koji je neku nijansu blaži, ako to uopšte može tako da se kaže, ali u svakom slučaju, znači, ove godine ima 7 godina i ove godine nije krenula u školu upravo zbog trenutnog stanja. Kako bismo joj pomogli, u stvari kako bi krenula u školu i kako bi njen život u stvari tim kontinuiranim rehabilitacijama i stalnim terapijama tekao koliko je to moguće normalno, potrebno je da ima taj stalni tretman koji... Za koji je potreban novac. Da, za koji je potreban novac i upravo tako ćemo da pomognemo. Evo vidim na malim ekranima su kao i uvek upisani i telefon Humanitarne fondacije Novi Beograd 412-30-30, gde će moje kolege vrlo rado uvek da izađu u susret i ispričaju sve ono što se mi ne sjetimo da kažemo ili možda eto nemamo vremena. Na sajtu budihuman.rs svi ovi podaci takođe mogu da se nađu i za malu Lenu i za sve druge naše korisnike, jer je nažalost sve veći broj korisnika. Znači, brojimo preko 60 korisnika i nažalost svaki dan se taj broj povećava. Znači li vam ova pomoć koju dobijete? Kako da ne? Ja sam stvarno, da kažem, prezadovoljna. Inače, kad smo razmišljali kako da dođemo do neke pomoći, jedini koji su mi bili na pameti su bili oni, zato što posle raznih situacija koje su se dešavali, ja mislim da su oni stvarno organizacije koje može da se veruje, jer kod njih je sve transparentno, sve jasno, nemate dodira s novcem, znači banja pusti profakturu njima, novac je skupi, novac ide banji i to je to. Mislim, to je jako važno. Ljudi danas su skeptični i ne veruju u neke stvari, ali ja u njih verujem, tako da mislim da će to biti okej. Hajde da svi verujemo. Hoćemo sledeće godine u školu? Ove godine u školu, a pre toga da prohodamo. Hoćemo u školu? Hoćemo da hodamo? Dakle, sada uzmite svoje telefone, nadam se da ih imate pri sebi i... 64/30/30. Tako je. Samo to treba da se uradi. Znači, najjednostavniji mogući sistem smo napravili. 30/30, broj 64. Samo to, dobit ćete povratnu poruku gde će se videti tačno i kome ste uplatili novac. Naš taj slogan, i to stalno ponavljamo, jednaka šansa za sve. Znači, možete da izaberete koje god dete da želite da pomognete. U ovom slučaju, 64 je pod broj na zajedničkom broju 30/30 male Lene Bogdanović. Evo, jedne poruke za Lenu. Uradite to sada svi vi. Hvala Željko što si poslao poruku. Budite humani. Sada pogledajte, hvala vam za ovu priču, vidjet ćemo se još i subotom i nedeljom, zašto ne. Ima mnogo onih kojima je potreban pomoć, budite humani. Sada pogledajte kako je stanje na mostu.